Mi nastavljamo dalje sa sadržajem naše emisije. Broj telefona na koji možete da nam se javite, postavite neko pitanje, 011-265-0485. Meni se nama veliko zadovoljstvo pridružio profesor dr. Dejan Miletić. On je predsednik Centra za proučavanje globalizacije. Gospodine Miletiću, dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našao. Kako ste danas? Pa, kad sam s vama, uvek je dobro. Drago mi je da to čujem. Evo, ja bih na samom početku da jedno opšte pitanje. Kakva je trenutna situacija u Evropi? Koji su to globalni evropski trendovi? Globalni evropski trendovi su vezani za svetske trendove. Imamo jednu opštu destabilizaciju, odnosno neizvesnost na mnogim nivoima u svetskoj politici. To se odražava i na Evropu intenzivno, ali i na ceo svet. Čim nemate jasna pravila igre, glavni igrače koji poznato reaguju i tako dalje, vi automatski imate jednu nestabilnost gde svako gleda da maksimizira svoje interese. U jednom takvom ambijentu Evropa se našla između različitih uticaja i interesa Sjedinjenih Američkih Država i Rusije. Dobro. Rusija je jednom relativno agresivnom politikom obezbedila svoje interese kad je u pitanju Gruzija, kad je u pitanju Ukrajina. S druge strane, Sjedinjene Američke Države su to iskoristile da bi obnovile značaj NATO saveza i NATO pakta. Jesu zaista učvrstile ga na neki način, na neki način su podigle borbenu gotovost i mobilnost svojih sistema, dok s druge strane se Evropa našla na udaru jedne i druge strane, jer su u pitanju njeni ekonomski interesi, civilizacijski interesi s jedne strane, a s druge strane interesi ovih moćnih sila. U sve to se uključuje i Kina sa svojim investicijama, sa svojom željom da infrastrukturno poveže kontinentalnu Kinu kontinentalnim putevima sa Evropom, da obezbedi plasman svojih proizvoda kupujući luke strateške u određenim mestima kako u Grčkoj, tako u Španiji, tako tražeći stalno potencijalne mogućnosti da bi svoju globalnu trgovinsku politiku ojačala pre svega, a naravno i uticaj samim tim, jer mi vidimo da je recimo do pre neku godinu i tako dalje, smatrali smo da je globalizacija jednako westernizacija, znači amerikanizacija praktično. Dobro. Sad se ispostavlja da je Kina promoter globalizacije. Naravno, vrlo mudro i vrlo logično. Ne samo zbog ekonomskih interesa trgovine, nego su i najmnogoljudnija nacija koja ima i snažnu dijasporu u Sjedinjenim Američkim Državama, pa i evo sada posljednji godin u Evropi, a kad bi napravila tu infrastrukturu koju planira, još bi više mogla da dopre svojim stanovništvom do Evrope. Šta to znači? Šta možemo očekivati u budućnosti? U nekoj daljoj budućnosti? Pa, kad bi ako futuristički posmatramo ovim trendovima, kao što ste vi pitali, svet bi bio kineski. Odnosno, Kinezi bi vladali svetom. Naravno, istorija nije u stvari ravna linija i nije skup logičnih parametara koji daju jedan određeni rezultat. Radi se o naravno planovima i kako Kinu oslabiti. Sjedinjene Američke Države prirodno razmišljaju kako, s obzirom da ih je Kina prestigla u ekonomskom smislu. Bruto društveni proizvod Kine je najveći na svetu. Znate, to više nisu Sjedinjene Američke Države. Naravno, ne po stanovniku, ja pričam sveukupno po stanovniku i dalje su Kinezi solidni, ali daleko i od samog vrha, gde spadaju zemlje Evropske unije, pre svega Nemačka, Francuska i tako dalje. Pa, naravno, tu je Sjedinjene Američke Države i imamo ove proizvođače energenata, Katar i tako koji vode gore, jer malo stanovnika, veliki resurs i tako dalje. Znači, Sjedinjene Američke Države su posle Drugog svjetskog rata vrlo mudro postavile svoje strateške interese. I kada vidite vi raspored njihovih baza, njihovi saveznici, način na koji su to sve kao pobednice Drugog svjetskog rata, bukvalno, sa Sovjetskim savezom, oni su na kraju krajeva, jedni i drugi su razmišljali šta su im interesi i šta je realno da ostvare posle pobede. U tom kontekstu vi vidite u stvari da je Kina na neki način kao i zaokružena. Dobro. Ali u ovoj situaciji, kada imamo konfrontaciju Rusije i Sjedinjenih Američkih Država, mi dolazimo u situaciju da praktično Kina ima izlaz preko Rusije, uslovno rečeno, i energetski, jer znate, svaka ekonomija i razvoj jedne ekonomije je ograničen resursima energenata.
ako ne može da obezbedi određeni nivo energenata potreban za proizvodnju, ona ne može da proizvodi više nego što ima energenat. A taj konflikt između Sjedinjenih Američkih Država i Rusije je omogućio u stvari Kini da i Rusiji obezbedi određena sredstva koje će te blokade, izolaciju i tako dalje obezbediti kroz saradnju sa Kinom u prodaji pre svega energenata, a Kini dalji razvoj. I zato Kina nikako da stane u razvoju. To je taj borba oko energenata u Africi, recimo malo ljudi je to moglo da isprati, ali recimo Kina je snažno nastupila, obaveštena služba Kine je dobila zadatak, bila kako da prodre na sve izvore u Africi nafte i da mnogi konflikti su u Africi, ove revolucije što smo ih zvali, kako smo ih već zvali, arapsko proleće, već smo ih zaboravili to. Neke su se dešavale baš zbog tog upliva Kine prema određenim resursima. Niko to nije pominjao. Nije u pitanju samo režimi koji su bili na vlasti pa su bili bliži Rusiji ili nisu ili tako dalje, nego su bile u stvari korumpirane ili možda elite političke koje su smatrale da je to interes njihovih država. Pa su Kini otvorila vrata. Otvorena vrata bila. Profesore, da li to prostim rečima znači da dok se između dve velike sile, mislim na Rusiju i Ameriku, vodi hladni rat, treća sila profitira u nekoj budućnosti? Ovde se ispostavilo da je ta mirnoća i mudrost Kine opet došla do izražaja. Ona se nije zaletala i često puta ona odreaguje, ali ne reaguje ishitreno. Vrlo, vrlo smireno čeka svoje neko vreme. I naravno, znate, ja uvek ističem, svet je vrlo malo mesto u ovom periodu vremenskom, kako da kažem, ove epohi. Sve je tehnološki, sve je to transport koji je nikad jeftiniji, znači avionski prevoz pre svega mislim, onda internet, komunikacija, to je učinilo da je svet u stvari jedno malo mesto. I u jednom takvom malom mestu treba mnogo mudrosti da bi se opstalo, jer je konkurencija rastuća. Svi smo u stvari konkurencija jedni drugima, u svemu što se dešava. I u tom kontekstu nema izlaza, odnosno teško će Američke Države prevladati kineske interese ukoliko ne budu imali određeni savez s Rusijom. S druge strane, Rusija isto teško može da napravi odlučujuće skokove ukoliko tehnološki ne bude bila sposobna da dosegne u stvari pre svega Evropu i Američke Države, odnosno Američke Države i Evropu. I tako da je to jedno sad vrlo nestabilna jedna borba u kojoj uglavnom ljudi navijaju, a malo mogu da dubinski sagledaju šta je to što se sve dešava. A još manje da utiču. Da utiču, to tek ne možemo. To tek ne možemo i to sad sve smo svesni da u stvari, ali taj uticaj, recimo, apropo Srbije, se svodi u stvari na regionalnu priču. I tu objektivno, posebno kada se interesi prebace na daleki istok, kada sukob interesi ili recimo na severnu Evropu, znate, kada u stvari NATO gleda kako da zatvori Balkan s jedne strane, a s druge strane mora da štiti severne granice Evrope. Pa onda tamo isto se stvari dešavaju, a onda se prebaci front pretpostavka na Severnu Koreju ili na, ne znam, Kineska ostrva južna ili Tajvan. Sad možemo da analiziramo kakve sve tu moguće posledice mogu da budu, Južna, Severna Koreja. Ali, hoću da kažem, u takvoj jednoj situaciji odgovornost Srbije i njen značaj raste u regionalnom smislu. Jer onda ne mogu da se bave, mi smo do sad, znate, kad je krajem 90-ih ili ako hoćete 90-ih i početkom 2000-ih nije bilo konflikta u svetu skoro. Vi praktično do terorističkih akcija, vi ste imali samo Irak i Srbiju kao dva žarišta svetska. Sam mislite sada situaciju. Pa ne znate gde pre da pogledate. I u toj disperziji, odnosno u toj rasprostranjenosti rizika potencijalnih sukoba, u stvari vi imate rasterećenje što se našeg regiona tiče. Nema tu ni nafte, ni zlata nekog specijalnog. Znate, to što je za nas vrednost nekih rudnika, to je na svetskom nivou nevažna stvar.
I to, znate, naši ovi geopolitičari, neću da imenujem nikog, ali većina ljudi to predimenzionira. Pa te neki ugalj, ne znam, ovamo, nam, koga ugalj ne koristi niko više skoro u svetu kao energent. To je znači najmanju vrednost ima energetsku. I to je i zagađivač. To je totalno deplasirano. A onda da te rude isto, koje su u našim dimenzijama značajne, na svetskim su vrlo nije. I onda nema tu zašto da se lome previše. Jasno. I idu svojim putem. Profesor, imamo nekog na telefonskoj vezi. A, dobar dan, poštovanje. Halo, dobar dan. Poštovanje. Veliko poštovanje za vas i za vašeg gosta, Saša, gde telefona. Imam jedno pitanje za uvaženog profesora. Najprej moram da dam onda prvo svoju konstataciju, pa posle jedno pitanje. Ajmo samo kratko. Znači, po meni je vojna neutralnost koju sada zagovara diktatorski režim Aleksandra Vučića totalna jedna nebuloza u današnje vreme, zato što Srbija trenutno nije ni vojno nezavisna, po meni je Srbija jedna okupirana, ponižena zemlja. To vidimo i samim tim što NATO generali poslovljavaju naše generale i našu vojsku kako im se prohte. To je prvo moja konstatacija. E, a sad imam jedno pitanje za gospodina profesora. Izvolite. Da li vi, gospodine profesore, možete da mi objasnite da li će emiratske interese koje zastupaju u okupiranom delu Beograda, u Savamali, izgradnjom Beograda na vodi, da li vi mislite, gospodine profesore, da će kineske investicije, infrastrukture, mostove, puteve i tako dalje i tako dalje. Da li mislimo da će strane investicije, strane fabrike koje otvaraju Francuska, Nemačka, Italija sada po Beogradu za 200 eura plate, da li mi mislimo da jednostavno je moguće da mi odbranimo sve te interese? Znači, mora da se zna da onaj kapital koji uđe u ovu zemlju, taj će i da brani ovu zemlju. Nemoguće je da očekujemo od Rusa da će da nas brane ili bilo šta drugo, ako njima, ako oni nemaju svoj interes ovde, odnosno svoj kapital. Gledamo sada oko Niša, Trvenje je, da li će vojna baza da se, humanitarni centar da bude vojna baza ili će tako da i tako da. No, jasno jednu nam stvar moram da napomenem, evo samo ću da postavim pitanje, ali samo da napomenem jednu stvar. Dobro. Nije slučajno najveća američka baza van prostora United States-a, van prostora Amerike, Bonstil kod Uroševca. Znači, Bonstil kod Uroševca je najveća američka vojna baza van prostora Amerike. Hvala što ste se javili, evo, profesore. Rekli ste da to nije tačno. Hvala Saši na pitanju i ja zahvaljujem na svakom razmišljanju, jer mi smo u vremenu kada moramo da promišljamo. Mm-hmm. Nema jednostavnih odgovora. Mnogo je Saša teških tema pokrenuo, od toga da li je neutralnost nešto što je poželjno, potrebno, do toga da li su investicije strane tu prisutne na pravi način, ovako, onako. Ja ću, naravno, potrudit ću se da to razjasnimo koliko ja to mogu i koliko ja to doživljavam kao nezavisni intelektualac koji razmišlja o tim problemima u kontinuitetu. Neutralnost, ja sam o tome pisao i dugo sam se bavio, u okruženju zemalja NATO pakta, u okruženju Evropske unije, nije toliko logičan sled stvari i nije toliko nešto što bi moglo u dugoročnom smislu da da rezultate. Ja ne verujem u koncept da će neutralnost biti održiva dugoročno. Niti smatram da je to potrebno Srbiji. Neutralnost nam je potrebna i sad vidimo imamo neke rezultate. Ja nikad ne kritikujem ako nema razloga da se kritikuje, niti sam ostrašćen po pitanju interesa srpskih. Dobro. Znači, jako verujem u evroatlantsku budućnost Srbije. Znači, evroatlantsku, naglašavam. Znači, bez ikakve dileme. Po svim parametrima koje ja sam proučavao, izučavao, bavio se, kretao se po svetu, razmišljao o tom problemu i tako dalje. Ja Srbiju vidim kao integralnog člana Evrope i u NATO savezu kao odbrambenom sistemu koji je najozbiljniji. Prosto smo u okruženju i mi sad mogli bi da budemo sami sebe da izolujemo suštinski, a to nemamo razloga. Ali s druge strane, ispostavilo se da politika neutralnosti daje određene rezultate u ovom trenutku. Dobro. I sad ja koji sam
često puta mnogo žešće nastupao. Ja moram da stavim korak nazad i da kažem, možda smo mi to slučajno dobili tu šansu da neke stvari profitiramo. Možda je neko to ozbiljno promislio. U svakom slučaju imamo rezultate. Ne samo što smo, evo sad vidimo, donekle popravili što se tiče naoružanja situaciju i vojsku svoju ojačali i tako dalje. Mi možemo, iako je to u svetskim okvirima, u širim okvirima, da ne kažem smešno, ali nebitno suštinski. Ali opet, vojska je nekako, ona treba da odvrati sve potencijalne regionalne protivnike, kažu, e, sad ćemo mi lako sa Srbijom. Znači, ipak to postoji, nije to jedno, kao jedna opomena zadrška. Ali to je jedna stvar. Druga stvar, mi smo otvorili mogućnosti za našu ekonomiju i prema istoku, i prema severu, i prema zapadu. I to je u ovoj situaciji, kada mi smo kandidati Evropske unije, kada mi otvaramo jedno po jedno poglavlje i taj proces traje, čak Evropska unija nije sigurna dokad bi to moglo da traje, on ima svoje probleme, mi imamo neku poziciju koja nam daje prostor da mi radimo na svom ekonomskom boljitku. Mnogi ljudi, uključujući, ja uvek osvrnem se i na moje roditelje, pošto oni kao penzioneri osjećaju neke i nedaće i tako dalje, uvek su spremni, imaju dilema, kažu, ne osjeća se ekonomski boljitak za običnog čoveka. Ali ja tu moram da kažem da možete da trošite samo ono što imate. Dobro. Znači, ne možemo da mi mislimo da možemo ni otkuda da dobijemo neki novac. Mi moramo stvarno da dosignemo nivo da će novac dolaziti u zemlju, ulaziti, a da ćemo mi taj novac moći da raspoređujemo i raspodeljujemo i da dižemo socijalne uslove, odnosno društvene uslove našeg života u Srbiji. To je ono što je moguće, da se diže konkurencija, da ljudi i privatnici moraju da dižu plate, jer oni, znate, privatni sektor je na minimum, drži minimum, ako i plaća, a on plaća minimalac. A onda, eventualno, ako mora, on da negde na ruka, plati sa strane i tako dalje nekoga koga mora. Jer ne želi porez, evazija porezka, tako znam. Ali šta hoću da kažem? Znači, što se neutralnosti tiče, ona dugoročno nije održiva i neće biti. Srbija neće biti neutralna, sem ako ne dođe do nekog svetskog rata koji može da raznese strukturu sadašnju evropsku, što nije isto sve nemoguće, jer govorimo o tim rezidualnim aspektima, znači to mora, i taj scenario je legitiman. Dobro. Znate, kod nas je taj scenario kao primaran, on nije primaran. On je jedan od manje mogućih scenarija. Ali ne treba ga zanemariti. Ali ne treba ga zanemariti. Znači, u toj situaciji mi nećemo biti deo NATO pakta Evropske unije. I to treba biti vrlo jasno i ljudima. S druge strane, ukoliko iole Evropa zadrži svoj ekonomski status, zadrži svoj, kako da kažem, jača na neki način svoju uslovno rečeno nezavisnost, odnosno integritet evropskih institucija, znate, u takvom jednom ambijentu Srbija će prirodno, logično i željeno biti deo jednog takvog sistema koji u stvari treba da oličava jedan sistem vrednosti i blagostanja sa svim odstupanjima, sa svim problemima, jer realan život nije idealan i nema tu idealnih stvari. Znači, ako neko očekuje sad med i mleko, bilo gde, toga neće biti. Uvek su izazovi, neki se kreiraju, na te izazove odgovaramo nekim društvenim akcijama, promenama i idemo dalje. Ali, prilično optimističan pogled. To je jedna od opcija, naravno. A što se tiče investicija, i to hoću da se odredim. Naravno da prisustvo stranog kapitala je važan faktor. Mi smo uvek pričali da onda gde su ušle strani novci i fabrike koje su bile privatizovane pre bombardovanja 99. nisu bile bombardovane. Jer svaka od država gleda da zaštiti svoj ekonomski interes. Naravno da je to tako i naravno da je poželjno da ukrstimo kapitale. I ovo što se radi nije loše, po mom dubokom ubeđenju. Dobro. Da se dovodi kapital sa svih strana mogućih i ukršta na teritoriji Srbije. Kamo sreće da ga bude još više. I kamo sreće, pogledajte samo jednu mudrost Kineza koju treba primeniti koliko je moguće u Srbiji. Znači, Kina je bila siromašna zemlja. Dok nije otišao Kissinger, pre toga David Rockefeller, pa je dogovarao sa kineskim rukovodstvom, pa je onda neformalno, pa je onda formalno državni sekretar Kissinger otišao, pa je otvorena su vrata, pa su krenule američke kompanije
da investiraju, da otvaraju fabrike, jeftina radna snaga, teraj samo, to će se, pojeftinjuje proizvodnju, globalna trgovina, oni svuda svoje proizvode plasiraju, a proizvode u Kini. Kinezi preuzeli tehnologiju, gledali su kako mogu da nauče iz svega toga svoje, podigli svoju ekonomiju i sada nezavisnu vojnu industriju u svu obaveštenu krađu patenata, u sve akcije koje jedna država može da preduzme, podigli se i sad su svetska ekonomija broj jedan. Molim vas, mislite da Kina sama izmislila tu tehnologiju? Ne, došli su sa strane ljudi, uneli to, doneli. Ne može da iznese niko fabriku. Ne može, evo i taj Beograd na vodi. Znate, setim se onog, pričalo se o Josipu Brozu, da je pričao, kaže, ne držimo se zakona ko pijan plota. I sad, ja sve razumem, ali postoje neki opšti interesi koji su mnogo prevazilaze partikularni interese. Naravno da tu pravna država treba da se neguje i čuva, ali mi imamo jedan sistem nasleđen koji iz SFRJ-a i uopšte vlasničku strukturu, vrlo složenu, oteto je mnogo zemlje. I sad, dok vi sve to namirite, vi nikad ništa ne biste uradili u Srbiji. Dalje, konkretno pitanje je bilo vezano za Rusiju. Kako da očekujemo pomoć od Rusije i bilo kakvu podršku ako nema konkretnih investicija? Evo, govorilo se o Beogradu na vodi. Ima li smisla to pitanje? Rusija je i tekako prisutna. Ona kontroliše Srbiju. Ja to moram da kažem. Sviđalo se to nekom ili ne. I opozicija i pozicija. Ja vidim, gospodin je malo ostrašćeno, opoziciono nameračen. Ali, verujte, Saša, evo ja ću vam to, a vreme ću vam pokazati, da se to uvek pokazivalo u Srbiji u zadnjih 20 godina. Da imate i opoziciju i opoziciju. I kada iz opozicije pređe u poziciju, vi odjednom počne to kreiranje, on je prozapadni. A u stvari, sve vreme imate u stvari isto blisku vlast koja je Rusiji. Ja bih volio, kao neko ko veruje u Srbiju na zapadu, ja bih volio da je drugačije. Ali i opozicija, samo se zovu drugačije i akteri, i to relativizuje, i to malo meni gorak ukus. Mnogi će se osjećati povređeno i mnogi među... A ja, to je moj zaključak iz prakse političke. Možda se ja varam, i daj Bože da se varam i da zaista mi imamo neke ozbiljne političke sisteme koji bi suštinski bili sposobni da neke promene. Ja mislim da u stvari mi imamo jednu stabilizaciju Srbije koja sama po sebi nije loša. I ona može da dovede do nekih boljitaka. Da li će stvarno dovesti? To opet zavisi od nas. Od ljudi koji rade na tim pozicijama. Ne može, naravno, od jednog čoveka da zavisi i ne sme da zavisi. Znači, mi moramo da imamo jednu složenu strukturu, ozbiljnu strukturu ljudi, da se neguju, da se kreiraju kadrovi, da se od mladih sposobnih ljudi na vreme obezbeđuju da rade na strateški važnim pozicijama. Ne pustiti samo prosto tržište, jer mi nemamo razvijeno tržište, mi nemamo tržišnu strukturu koja će sama filtrirati. Otići će sve što vredi. Znači, morate na vreme, što kaže fakultetskih klupa, da izaberete određene ljude kojima ćete omogućiti normalan život, obezbeđivajući im stan možda, neka garantovana primanja u nekom periodu, kako bi oni radili za određene, ne znam, državne strukture. Ali, kažem, prosto mora da se brine i o tome. Nije to sve pustiti pa niz vodu, pa kako bude. Ne, prosto jedan ozbiljan sistem mora da vodi računa o svom tkivu, a ljudi čine uglavnom sve. Mi smo devastirani što se tiče ljudi. Ne znamo ni šta imamo, ni gde imamo. I svake partije imate po 3-4 čoveka koje bi mogli da iskoristite, a oni su sformirali svoju partiju. Gde ćete sa time? Pa sve zajedno kad iskupite 100 ljudi. Šta da radite sa 100 ljudi? Pa ništa. Pa naravno. Formirate vladu. Nuši, li imamo nekog na telefonskoj vezi i dalje? Imamo gledalica. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Izvolite, ko je sa nama? Pa, ja ovaj malinak, zvao sam ja već. Dobro. Nego gospodin, NATO lobista. Da vas pitam ja, mi smo okruženi sa NATO-om, jel tako? Kažite vi meni, zašto mi da uđemo u NATO kad nas NATO i ovako NATO štiti, mi smo bezbedni? Zašto da plaćamo mi NATO, taj ulazak u NATO, umjesto da NATO nama plaća da mi budemo neutralni, na primjer? Dobro, eto, neka to bude jedno pitanje. Nažalost, nemamo mnogo vremena. Kako reče da ime? Nisam čuo, mislim da čovjek rekao samo odakle zove. Dobro, nema veze. U svakom slučaju, naravno, pitanje je legitimno.
I ne radi se o tome, mi ne žurimo u NATO, na kraju krajeva. Ja ne smatram da mi ne treba ni da srljamo nigde, niti srljamo. Ja kažem, ja korak nazad sam napravio u tom kontekstu, jer ja ne vidim u ovom trenutku da mi imamo neki specifični interes u ovom trenutku. Ali, znate, ako ste krenuli jednim put, ne možete sa pola prsta da uđete u neku zajednicu jedinstvenu. Znate, ako je jedinstven, ako je iscepan, ako nema jedinstva, to onda... To, ali sad vi sad dođete i sad ćete vi biti što vam odgovara, koliko vam odgovara, ali nećete ono što vam ne odgovara. Vi preuzimate i plus i minus određenog sistema i određenog, kao što je Evropska unija. Možete vi da budete van NATO, ali vi niste bezbedonosno sigurni za NATO, odnosno za evropske države. Jer u tom kontekstu bili ste dugo u sukobu. Bili ste, kao država pričam, bili ste u konfrontaciji sa interesima često puta i Evrope. I u tom kontekstu, kako da vam ko veruje? I to su logične stvari, kao što i mi ne možemo lako da verujemo ne znam kome tamo. Ali ako, recimo njima. Ali ako procenimo da nam to treba, pametni ljudi su procenjivali, nije to samo trend. Znate, samo za poplave 160 miliona evra smo dobili. Pa svake godine preko 220 ili ne znam koliko miliona evra bespovratne pomoći za proces prilagođavanja. Pa te pare mi uzimamo sa zadovoljstvom. Dobro. Znate, ali to ima svoju cenu. Što kaže Maynard Keynes, poznati ekonomista, nema besplatnog ručka. Znači vi sad hoćete ono što vam je dobro i samo neprestano to. A ono gorke pilule ne biste da progutate. Znači, to su sad dileme koje uvek postoje. Nikakvo srljanje, ni u šta nije potrebno. Ali je potrebno da znate gde ste krenuli. Potrebno je da kao narod, kao zemlja znamo tu smo, želimo ovde, a doći ćemo ovde. I kad mi imamo strategiju neku, ona ne mora da bude javna. Ne mora premijer da izađe da kaže to, i ne treba po meni. Treba, no, ne samo on, i predsjednik, ili bilo ko... treba imati mudrosti dovoljno dovesti nas do određene pozicije, ali ne, znate, mnogo je lako pljunuti ili mnogo je lako etiketirati. Znate, ne, ja, lobista je čovjek, pošto je gospodin pomenuo NATO lobista, da. Lobista je čovjek koji je plaćen da bi neke ideje i neka razmišljenja plasirao. Jeste plaćeni, profesor, pa, evo, čitala sam i neki tekst nedavno, pa hajde da rešimo tu dilemu. Da li ste vi NATO lobista? Plaćen i sam od svog, ste... svoje akademske institucije u kojoj radim, znači Akademija Dositej, tamo sam profesor ekonomije i to su moja primanja koja su lako proveriva. Fina, zadovoljan, korektni odnosi sa vlasnikom, ali daleko od bilo čega što bi bilo ko mogao da pomisli. Nikakvih drugih ni dinara, ni dolara nisam niti tražio, niti dobio, ni od kakve institucije iz Sjedinjenih Američkih Država ili NATO saveza i tako dalje. Znači, molim vas, to da bude jasno i sada, ali i nezavisno od bilo kakvog natpisa i bilo čega. Verujte da je moguće da neko radi verujući u boljitak svoje zemlje. Verujte da nije sve prljavo. Verujte da ne moramo isto da mislimo, ali da možemo da želimo isti krajnji cilj. Tolerancija, nivo tolerancije, nivo mudrosti, nije ostrašćenost, nije histerija, nije lični bol koji pretačeš u opšte društveni bol. Dobro. Nego mora da postoji jedno uzajamno razumevanje i poverenje. Mi moramo da prvo poverujemo da nismo svi prljavi i loši. Ako to je prvi korak, onda dozvolite da mislim drugačije od vas. Pa, profesor, govorite o razumevanju, ali pretpostavljam da na neki način imate razumevanje i za te ostrašćene Naravno. Ljude koji, kada pričamo o NATO paktu i svemu ostalom, imaju taj neki gorak ukus u ustima i te gorke pilule o kojima ste govorili. Razumete ih? Uvek. Ne da razumem, taj bol osjećam neprestano. Ja sam sve vreme proveo u Beogradu, tad radeći u centru, mi smo imali neku public diplomacy aktivnost, preko nas su neki kontakti išli s državnim vrhom i tako da, u institutu gde sam ja radio i sećam se odlično svih tih sirena jasne, i tih tutnjavi bombi i buđenja kad razmišljate šta je srušeno preko noći i tako dalje. Znate, to su strašne stvari, ali ne živi se od strašnih stvari i teških sećanja. Život ide, teče dalje. Šta mi možemo da napravimo u ambijentu kakav je? Šta su naša rešenja?
u kakvoj zemlji želimo da živimo, gde naša deca treba da se razvijaju. Da će ostati u Srbiji iko ako mi stalno negativizme neke i stalno mržnju prema jednoj i drugoj strani, tražimo ovi nas volove. Nema ljubavi i mržnje, gospodo. To je Tamara, čini mi se, jedna od važnih poruka. Razmišljamo koja su nam rešenja. Ne da razmišljaju naša deca, moramo mi da preuzmemo odgovornost, a naravno i oni će kada dođe njihovo vreme. A kad dođe njihovo vreme, oni shvate da nemaju šta da traže u Srbiji i odlaze. E, to ne sme da se dozvoli. I mora da stane više to. I ta ostrašćenost prema drugačijem mišljenju ne sme da bude. Znači, naravno, da ja sve razumem. I potpuno, i nikad me niko ne nervira, niti me sikira. Meni je žao kad nemamo dovoljno razumevanja gde živimo, ne razumemo šta nas je snašlo, i kako da nađemo odgovore na te izazove? Možda ne postoje mnogo ljudi koji to mogu da nam objasne na konkretnim primjerima. O tome se zaista malo govori. Nama je samo su nam plasirane informacije koje, kada ih pročitamo ili čujemo na televiziji, ne zvuče dobro. I onda ja pričam nekako u ime naroda i potpuno je razumljivo da neko ko se ne razume potpuno u čitavu problematiku shvati to na pogrešan način. Zato što je propaganda priprema za rat 99 je tako tekla, formirano je naše mišljenje da u stvari svako ko je na neki način razmišlja prema zapadu, uslovno rečeno, već je izdajnik, već je plaćenik. Znate, i sad kad krene gospođa Sonja Biserko, ne znam, Nataša Kandić, ne znam ovi, ne znam oni, svi likovi iz 90-ih koji su filtrirani od strane službi. Evo, ja sad to kažem. Znači, takvi likovi su namerno, nije dozvoljeno nekim simpatičnim, šarmantnim da budu nosioci tih prozapadnih, uslovno rečeno, ideja. Nego ljudi koji odmah, ovaj ima hrvatsko poreklo, ovaj nije interesantan, nešto je ružan, ovaj je agresivan, ovaj i tako dalje. Uvek se etiketira lako neko. Dakle, ništa nije slučajno. Nije slučajno. E, sad se došlo je vreme da mi, evo, zato i taj prostor na neki način koji ja dobijam, ne kao lobista, nego kao neko ko razmišlja i na drugi način. I onda pokazuje se da nisu svi ružni, srbomrsci i tako dalje, nego ima i oni koji drugačije razmišljaju iz ko zna kakvih razloga, ali ne mora da budu pokvareni, izdajnički, nego prosto iz razloga da žele da neku promenu unesu u naše društvo koje je na začelju Evrope. Znate, to je fakt. Lepo bi bilo da je drugačiji, da mi možemo da kažemo mi smo nezavisni, svoji, ovakvi smo, ali smo najbolji, mi naše ekonomije, naš socijalni status, ne znam, škole, ne znam. Da to nije slučaj. U takvoj situaciji promjene su neophodne, kao i u svakoj firmi, kao i u kući. Kad vidite da nešto nizbrdo ide, vi tražite rješenja iz drugog ugla posmatrano. Ne možete sa iste odgovore na situaciju i onda rješenje kakva mogu da vam budu. Znate, morate nove elemente da unesete da biste dobili nove odgovore. Ako vi stalno isto, opet ćete biti na začelju, opet ćete pričati velike priče, rezultati će biti mali. Mora da se osvesti taj deo. Naravno, naši nacionalni interesi su nešto za što smo mi mnogo žrtava, ne samo fizičkih i ekonomskih, i generacije naše su platile neke stvari koje raspad SFRJ i srpski narod koji je ostao u tim republikama, i cela ta priča je bila dužnost da se zaštiti. Mi smo tu podneli jednu veliku, tešku ranu nosimo sa sobom. Ali ćemo mi kao narod preteći to, hvala Bogu, i mi ćemo naći načine da to obnovimo. Jer to je prirodni sled stvari. Alternativa je islamizacija. Znate, ni Evropa to ne želi. To je ova odgovor u Austriji, ovi izbori sad posljednji, koji pokazuju u stvari jačanje te desnice. Na kraju krajeva šef bivši diplomatije, gospodin Kurz, je sad će biti premijer. Samo je pitanje koji će mu biti partner. Da li socijaldemokratska partija uz koju je bio prošlog puta, ili će, kako se zove, ovi ultradesničari, evo, u trenutku ne mogu da se setim, ali nije to toliko ni bitno. Poenta jeste da fašisti su dobili 26% u Austriji.
Znate, šta to znači za Srbiju? Ajmo da napravimo to, neku paralelu. To znači za Srbiju, Austrija je uvek izražavala veliko razumevanje prema srpskoj poziciji, pričam u zadnjih 10 godina. Dobro. I oni su jedni od najvećih investitora. Iz Austrije veliki kapital je došao u Srbiju, dalje prvi, drugi ili treći, ali smenjivala se situacija, uvek su bili jedni od prva tri investitora u Srbiji, što nije slučajno. Jer oni su u stvari odbrana te zapadne Evrope realno. Od eventualne islamizacije i od... Tako se to istorijski, kad, znate, možda zanemarujemo sve. Pričamo o multikulturalnosti, od ne znam ovom, ali suština, kad pogledate na kraju, svi opet gledaju kako da zaštite svoje nasljeđe, svoju interese kao naroda i tako da. To se svede se opet na tu nacionalnu državu. Dobro je bilo da je iskorištena šansa pa da se evropeizacija desila. Ali ni Jugoslavija nije iskoristila šansu pa bila jugoslovenski narod i tako, nego su opet zadržali svi svoje nacionalne predznake i to je uticalo na rušenje. To može da se desi i Evropi. Ako ne iskoristite određeni talas te neke pozitivne ekonomije, pozitivnih društvenih dešavanja i tako da, vi onda propuštate priliku da pomak neki civilizacijski napravite, jer mnogo je bolje kad ste šira zajednica u smislu da ste i snažni i respektabilni i bolje možete resurse da organizujete i proizvodnju i kako da kažem, i tržište i porez. Sve je kvalitetnije uređeno. E sad, naravno, da li će taj sistem znati da vrati ljudima običnim sve to, to je sad, ono, zavisi od sistema i to je sad druga priča. Ali hoću da kažem, ova situacija u Evropi je dala neke dobre penale, ajde tako da nazovem, dobre šanse Srbiji da prvo pokaže koliko je nepravde urađeno u odnosu na srpski narod u regionu s kraja 20. veka. S jedne strane, jer se to vezivalo Milošević. Ne može Milošević da bude opravdanje za cepanje jednog dela teritorija Srbije. Ne može da bude Milošević opravdanje za duboke sankcije koje su oštetile Srbiju milijarde dolara. Ne može, znači to su samo povodi. Znate, to jeste da je njegova vladavina obeležena tim kontradiktornim elementima i tako da, i sad mi možda diskutujemo daleko od toga da bi ga ja veličao, mnogo je tu s moje tačke gledišta promašaja koji su rađeni. Ali, s druge strane, pitanje je koliko smo mi imali prilike zaista realno da se postavljamo na ne znam kako drugačiji način. Jer možda je to baš projektovano da je potrebno za transformaciju i hladnog rata i tako dalje. Tu onda mali se mnogo ne pitaju. Ali sad, kad vidimo terorizam koji svakodnevno se pojavljuje u zapadnoj Evropi, islamski, i to neko, juče sam bio na jednom skupu i pričaju gospoda moje uvažene kolege, neću da ih imenujem, kaže, to sirotinja, pa se... Ma ne, gospodo, to su džihadisti, znači ljudi koji daju svoj život verujući u Allaha, ubijajući nedužno stanovništvo, moguće i svoje veroispovesti ljudi, jer ne znaju koga će da dignu vazu. A s druge strane su studenti, stipendisti zapada, rade na zapadu, žive, nisu sirotinja, nego normalno integrisani građani koji izađe na ulicu i pobije 10 ljudi nedužnih koje ne zna ni ko su. Znate, kad to se desi, onda drugačije se posmatra na ulogu Srbije. Pa, s druge strane, onda kad pogledate separatizam koji potencijalni, ne znam, sad pričamo o Kataloniji, evo danas će, dok ovo pričamo, ne znamo kako će sve se odigrati i tako dalje, ali svuda ima nekog žarišta u Evropi, a onda se vratimo na separatizam na Kosovu i Metohiji i kako je sve to izvođeno i kako je s terorizmom počelo, kako su ubijani su narodnici, Albanci ubijali Albance koji su lojalni državi Srbiji da bi uterali strah, pa je treća faza policija, pa četvrta faza vojska, pa peta i tako da. Čitav jedan ritam koji oslikava jedan nasilni proces koji naravno da je morao drugačije da se desi i naravno da smo dužni bili da štitimo. Ali, znate, život je dinamičan, mi moramo da budemo otvoreni prema svim pogledima i idejama, znate, to je poruka i ovim gledocima koji se javljaju. Znači, budite otvoreni, ne žmurite, ne radite ono što, ne razmišljajte u smeru kako vam srce nalaže, nego gde želite da živite, u kakvoj zemlji. Eto toliko. Pa to znači da treba da živimo bez srca. Treba da živimo, spoljna politika se zasniva na interesima
nema emocija. Uh-huh. Niti nas voli Rusija u spoljnoj politici, niti Amerika. Niti nas jedna mrzi. To je vrlo važno da se razume. Interesi pokreću spoljnu politiku. I tu druga odgovornost spoljne politike ne postoji. Kako maksimizirati interese koje jedan narod, jedna država ima? To je i alfa i omega. Profesor, volio bih da iskoristim vaše prisustvo da se osvrnemo na dolazak Erdogana u Srbiju, o kom se mnogo pričalo, pisalo. Šta to znači za nas? Da li je njegova posjeta Srbiji i način na koji je on dočekan i sve što se događalo tokom njegove posjete, da li to najavljuje neke pozitivne promjene ili sa druge strane idemo u neku drugu krajnost? To je, gospodin Erdogan je vrlo kontroverzna ličnost. S jedne strane, deluje dosta autokratično i često puta, znate, Turska se ponosila tekovinama Ataturkove, odnosno legata Ataturka, koji je u stvari sekularizovao Tursku. Uh-huh. Znači, odvojio je veru od države i od upravljanja državom i tako dalje. Mi kada pogledamo savremenu Tursku, tu ima i tendencija centralizacije vlasti, ima nedemokratskih nekih procesa i tako dalje. A s druge strane, mi smo vidjeli sada Erdogana totalno u jednom drugom svetu. On je došao kao običan čovjek, prijatelj, bez ikakve gordosti, znate, nikakve, vrlo, kako da vam kažem, kao kad odete u kuću prijatelja, tako sam ga doživio. I to nije slučajno. Naše rukovodstvo je dobro reagovalo kad se dogodio puč u Turskoj. Dobro. I s obzirom na probleme koje Erdogan ima vezano za ceo taj puč i posle toga dešavanja i učvršćivanja svoje vlasti, jer on je to iskoristio da je dodatno učvrstio svoju vlast i da ga je teško sad na neki način i pomeriti. Ali u tom trenutku vi ne znate šta će biti. Prvi talas, kad se dogodio, naši su razumeli da su bili izbori, da je na izborima pobedio čovjek koji je pokušan da bude smaknut nasilnim putem. Uh-huh. Reakcija je bila demokratska podrška, pravilna podrška rukovodstvu. Mogu ja da kritikujem mnoge stvari, kritički posmatram i poziciju i žena, i odnosi Kurdi i Turci. Možemo mnogo aspekata mi da kritikujemo, ali pobedu na izborima ja ne mogu da osporim. Dobro. Naši su tako odigrali, gospodin turski predsjednik je to zapamtio. I mi smo kao proizvod svega toga, te podrške i komunikacije, to nije dobio. Jedan od najvećih investitora pre toga je bila Turska na Kosovu i Metohiji ili Kosovu, ako hoćemo da posmatramo to zašto su baš tamo investirali. Nisu zato što to je Kosovo i Metohija, nego zato što je Kosovo. Dobro. I podršku i rukovodstvo. I čak smo imali mi, kako se zove, i neke inserte televizijske gdje smo vidjeli neke reakcije turskog rukovodstva neprimerene u odnosu na Srbiju i tako dalje. To smo vrlo, vrlo jasno smo reagovali kao narodi, kao mediji su reagovali na sve to. Ali šta se dogodilo? Oni su podržali drugu stranu, a ne gospodina, evo ne mogu da se, kako turski predsjednik, kako nam se zove? Turski predsjednik. Da, sad, što je bio u posjeti? Erdogan, izvinjam se, ne mogu u trenutku reći, pardon. Gospodin Erdogan, hoću da kažem, znači, mnogo šta se promenilo. Uh-huh. Nama je to važno, s jedne strane, da Kosovo nema podršku Turske, znate, to je jedan aspekt. Mi smo tu izbili te adute na Kosovu. S druge strane, mi smo dobili jednog investitora ozbiljnog. Turska ekonomija je preporođena od kad je Erdogan došao na vlast. Dobro. Molim vas. Znači, Turska je nova zemlja, od njegovog dolaska domaćinski se rukovodi ekonomijom Turske. I to je lako kroz statistiku ispratiti. Treća stvar, mi smo dobili šansu da i Evropi pokaže, znate, možda vi imate ne znam kakve sumnje, možda vi nemate vremena za nas, novca, vremena ili pažnje. Ali mi onda imamo i ovu stranu na kraju krajeva. Ako vi smatrate da mi save sa Turskom, pa kad pustimo izbeglice, ode to tamo, kakav Beč. Nema Beča. Samo pustimo, samo i kažemo šta da radi. Ne možemo da se borimo protiv izbeglica i tako da je Turska začas progura to do centralne Evrope, jer svi će da dođu tamo gdje socijalna davanja su visoka, gdje kad krene da radi, on je rešio svoj životni problem. S jednom platom vi već živite kao porodica normalno.
Znate, to ne može, gde to možete, mislim, bilo gde, sem u Evropi. Hoću da kažem, tako da mi smo neke nove šanse ovim popravljanjem, dramatičnim popravljanjem odnosa. Znate, Bosna i Hercegovina, pa Bošnjaci dole, isto, ja čujem to, žale se. Jer, kaže, mi smo, nas tretiraju kao vazala, kaže, a Srbiju tretiraju kao partnera. Znate, i to je isto jedna velika razlika. Jedno je kada tretira kao nekog, budi dobar, ti si moje mezimče ili nisi, tako. A drugo je kad kaže, mi smo zajedno radimo na boljitku regiona, zajedno radimo na ne znam, investicijama, na popravljanju puteva, infrastrukture i tako da. To je totalno druga slika. Mi smo mnogo dobili ovim popravljanjem odnosa, a s druge strane postoji objektivan rizik. Jer nema besplatnog ručka, kao što kaže Keynes. Dobro. Znači, to što radi Turska, ona ima određene interese koji verovatno nisu samo ekonomski. I tu je ta mera, pa mogu da budu i širenje uticaja, širenje islama, ako na kraju krajeva u jednom trenutku. Znate, to je isto, ista priča kao i sa Kosovom. U jednom trenutku je to nacionalna priča, u sljedećem može da bude verska priča. U trećoj iteraciji vi vidite da imate najviše ratnika ISIL-a, one islamske države, najviše s Kosova i Metohije. Otišao Albanac, pre svega, koji su bili verovatno u ratu pre toga, pa su onda, šta kaže, znači, alternativa nacionalizmu obično ide verski fanatizam. To je tako neka mala granica koja, kako da vam kažem, u tom kontekstu i taj turski uticaj ima svoj značaj, ima svoju meru, ima svoj kvalitet, ali ima i svoje opasnosti. Profesore, ali nama se kroz ovu savremenu istoriju često dešavalo da mi taj ručak preplatimo. Pa da onda sve ove pozitivne stvari koje ste naveli zapravo da budu u nekom drugom planu, a ove negativne stvari uvek na kraju se ispostavi da isplivaju i da budu u nekom prvom planu. Evo, ti politički analitičari koji su mi gostovali u ovoj emisiji, na primjer Dušan Janjić, ocenio je posjetu turskog predsjednika onako poprilično loše i shvatio je da, tačnije rekao je da reč prijateljstvo koje ste vi, čini mi se, upotrebili u nekom prvim minutima izlaganja, da reč prijateljstvo u politici prema Turskoj ne postoji i da ne treba da se uopšte pominje. Kolegu Janjića mnogo cenim, volim i mi smo i... A mislite da nije upravo? Ali mislim da se tu predimenzionira ta opasnost u ovom trenutku. Opet kažem, znači opasnosti mogu da imaju više dimenzije, znači saradnja može da bude dobra i loša. Ona u jednom trenutku je izuzetno dobra, u sljedećem može vrlo loša da bude. To naravno zavisi od nas. Ali šta hoću da kažem? Ja ne vidim da je popravljanje situacije u Raškoj oblasti nešto što je opasnost. Znate, kada dođu tamo dva, naš predsjednik i turski, lepo i onda vidi da ima ljude koji podržavaju Tursku, nemam nikakav problem s tim, ali koji znaju da su u Srbiji. Znate, i on im jasno poručuje to. I ne samo njima, i Bošnjacima, Bosnjacima, nema nacionalizama. Dajte da uradite nešto za svoju zemlju, za sebe. Time što ćete da prihvatite neke realnosti. Ajde da gradimo zajedništvo. Znate, pa nisu meni ti Bošnjaci iz Bosne neki koji mrzim. Sve volim, to su naši ljudi, to smo mi. Samo verujemo u drugu stvar. Odnosno, mislimo da verujemo. Čak i to je pitanje što je. To isto totalno možemo da... Ali poenta jeste, to su naši sugrađani, braća naša. Svi oni su deo jednog etosa koji je podeljen po nekim principima zbog interesa verovatno drugih. Jer naši interesi ne mogu da budu podeli. Naši interesi samo mogu zajedništvo da budu. I u tom kontekstu ne vidim ja tu nikakav problem, opet naglašavam, u ovom trenutku. A uvek možemo, mi imamo na kraju krajeva ljude koji treba da se brinu o bezbednosti države. Ne treba mi da budemo veći katolici od pape. Znate kada ima ta izreka. Sad mi sve znamo i sve smo mi zabrinuti i sve već vidimo negativno. Mnoge stvari prepoznajem kao pozitivne. I odavno nisam bio bliži nekom afirmativnom zaključku što se tiče rada sistema. Iako, opet naglašavam, sam neko ko zdušno podržava Srbiju u Evropi i u Evroatlantskoj zajednici. Znači, verujem da je to naša budućnost. Jer ako idete da uzimate tehnologiju od Kine, vi ste nešto pogrešili. Tehnologija vam je ispred nosa.
promoteri, u stvari vrhunske tehnologije, su Sjedinjene Američke Države i Evropa. Tu se generiše tehnološki razvoj. I sad vi odete pa na drugu stranu planete i tamo ćete da dobijete nešto, opet tu nešto ima do kraja. Hoću da kažem, prirodno je da smo mi deo evropske celine i evropske zajednice i mi trebamo da imamo i tu svest. Znate, pa s kim nismo ratovali? Pa opet smo popravili, život čini stvari. Koji je taj trenutak od koga mržnja i rat postaje saradnja i ljubav? Naravno, kolega Janić je u pravu, nema tu, ja sam možda taj izraz upotrebio da bi oslikao, ali kod sistema gdje jedna ličnost ima daleko veći uticaj nego što je recimo u evropskom sistemu. Dobro. Znate, kad je vlast mnogo skoncentrisanija u vrhu, dosta zavisi od tih međuljudskih odnosa i tih direktnih kontakata. To nije ni malo, ljudi su subjektivna bića. Znači, ima koliko se evo i ja trudio da budem objektivan i bilo ko, naravno, uvek zadržava tu ljudskost da bude bliži nečemu i emotivno. E, tako i među ljudima. Ako vi napravite direktan, evo recimo imamo primjer, gospodin Vučić sreo gospodina Makrona, pa odjednom hemija neka pozitivna. I počeo lepo da priča, a dojuče mu je delovao kao neki promoter nekog liberalnog kapitalizma koji će da, ne znam, a odjednom shvati da je to isto, da je taj čovjek isto ima, a u stvari šta se dešava? Prosto ljudska energija je razmenjena i tu se vidi da imate s kim da pričate. I odmah drugačije se gledi na zemlju i na interese i na mnoge stvari su opet na nivou ljudi. I to nekad ne smije da se izgubi iz vida. Tako da, ako gospodin turski predsjednik ima dobre vibracije iz Srbije, to ne može loše da bude. Jer jedan telefonski poziv, ako nešto ne funkcioniš kako treba, može to da promeni. I to je realnost. Da, gospodine Miletić, evo ja bih samo da za kraj prokomentarišemo šta očekujete da će se dogoditi sa Katalonijom. Onako ukratko, nema jednostavnih rješenja i brzih rješenja. Dobro. I taj proces je pokrenut u Kataloniji i on neće samo tek nestati. On će trajati. Da li će u ovom trenutku, mi vidimo da nema informacija, vidimo Katalonija je ostavila to pitanje proglašenja samostalnosti, ostavila je da lebdi u vazduhu. Znači, to je tu, ali nije tu. S druge strane, Španija preti, a nikako da tu pretnju realizuje isto, jer u slučaju oduzimanja nezavisnosti Katalonije reagovat će se proglašenjem nezavisnosti. I onda kreće dvovlašće i onda kreću žešći sukobi. A prosto ide ka tome. Znači, da li će tu i mudrosti biti dovoljno, ali nezavisnost Katalonije dostigla taj nivo kada je teško vratiti to nazad u nekom srednjem roku. Hvala vam, gospodine Miletiću, što ste odvojili vreme, pojasnili neke stvari, dali neku poruku koja ne može toliko često da se čuje, obzirom na to da je to svi komentarišu, ali ne čuje se uvek mišljenje koje je malo drugačije. Hvala vam što ste to izneli baš na našoj televiziji. Poštovani gledalci, mi smo stigli do samog kraja naše današnje emisije. Vidimo se i sutra, tačno u 10 časova. Novi interesantni gosti, nove teme. Ja vas pozdravljam i želim vam da ugodno provedete ostatak dana. Doviđenja.